Izgradnjom četvrtog paviljona Studentski centar Kragujevac doveden je do željenog nivoa kapaciteta. U prethodnom periodu radilo se na podizanju studentskog standarda, a sa rezultatima aktivnosti koje rukovodstvo ove ustanove realizovalo upoznati su predstavnici lokalne samouprave. Ovde ima ukupno oko 700 nešto studenata na naležaju, dok ima preko 2000 studenata koji su na hrani. U isto vreme obilazimo i četvrti paviljon koji je jako značajan, koji je zaista popunio kapacitete i izbacio univerzitet na jedan sasvim drugi rang svojim kapacitetima. Uloženo je preko 1,5 miliona evra u projekat četvrtog paviljona. To su sredstva povučena od fonda Banke za razvoj Saveta Evrope i kao takva su ispravno utrošena. To je mnogo pomogla država, nadležno ministarstvo, naravno, ali i grad Kragujevac koji se odrekla kompletne naknade za uređenje gradskog građevinskog zemljišta. I mogu samo da kažem sada, kada to sve već funkcioniše izvesni period, da smo prezadovoljni rezultatima i mislim da su i studenti, bar na osnovu onog što sam ja razgovarao s njima, jako zadovoljni uslovima u našem studentskom domu. Od samog ulaska u studentski dom, izuzetno poštovanje epidemioloških mera, postavljene dezo barijere, putokazi kuda se kreće, fantastičan raspored i u čitaonici i u sobama i na svakom koraku, što znači da je rukovodstvo doma i te kako mislilo o protivepidemiološkim merama, to najbolje pokazuju podaci o veoma malom broju studenata u prethodnom periodu, 5 do 7 svega, i pogotovo zaposlenih, gde se izuzetno vodilo računa o onima koji mogu da rade i onima koji ne mogu da rade i koji su ili online bili ili uklonjeni iz procesa rada zbog invalidnosti, zbog bolesti. Tako da je rukovodstvo izuzetno vodilo računa o tome. Soba za izolaciju koja postoji i koja, hvala Bogu, nije bila u upotrebi, i ono što mogu da kažem sa posebnim zadovoljstvom, to je da se mislilo na studente sa invaliditetom i da je pristupačnost izuzetna, table, obeležavanje, sve informacije koje su neophodne mladim studentima o načinu i o plaćanju, i pogotovo, znači, kada je reč o ishrani, sem studenta koji se nalaze na smeštaju i koji se hrane, dostupnost svim studentima univerziteta koji to žele, mogu da plate, ukoliko se hrane sva tri obroka, 30 dana, doručak, ručak i večera, to je ukupan iznos 5.500 dinara na mesečnom nivou, što je zaista pristupačna cena. Studentski dom predstavlja ponos grada Kragujevca i kada je reč o epidemiološkim merama, i kada je reč o smeštaju, i kada je reč o ishrani studenta. Studentski centar u Kragujevcu godinama je bio suočen sa nedostatkom smeštajnih kapaciteta. Taj problem je rešen izgradnjom novog paviljona. Ono što je važno, gradonačelnik je mogao i sam da svojim saradnicima primeti na koji način se ovde određeni procesi rada odvijaju, pre svega u delu distribucije obroka, gde blizu 2000 studenta svakog dana ima mogućnost da se hrani, a da poseti i novi četvrti paviljon koji je naš ponos, ponos grada, ponos Republike, u smislu da smo tim izgradnjom tog paviljona uspeli da u velikoj meri amortizujemo potrebe za smeštaj studenta koji su postojale do sada, i ovaj paviljon sa 167 mesta koje je visoke, da kažem, B kategorije po evropskim standardima rađen, svi su danas mogli da se uvere još jedan put posle dve godine skoro eksploatacije da se nalazi u vrlo kvalitetnom još uvek stanju i da je, kako se to kaže, u punoj kondiciji, i na kraju krajeva sud o tome najbolje daju studenti i o kvalitetu ishrane kao i o kvalitetu smeštaja. Mi smo sada uspeli da postignemo jedan nivo da su nam kapaciteti takvi da je vrlo mali broj studenta svake godine ostaje ispod crte, a ono što je obeležilo prošlu godinu, a još uvek i ovu, kao i sami što znate, to je borba protiv pandemije koja je trenutno, da kažem, svima nama glavna tema. Mogu da kažem da smo mi od početka prethodne godine imali vrlo mali broj studenta koji su što u izolaciji, što zaraženi, kao i vrlo mali broj zaposlenih, što govori o tome da je primjena samih mera dala svoje rezultate, i moram da budem iskren da i studenti i zaposleni vrlo disciplinovano prihvataju te neke mere i na taj način nam pomažu da u punom kapacitetu ostvarimo ono što je zamišljeno. U okviru paviljona 4 imate 5, da kažem, etaža, 5 spratova, rekao sam 167 mesta, u strukturi jednokrevetnih, dvokrevetnih i nešto trokrevetnih soba, normalno lift, tu je prostor i za studente sa posebnim potrebama koji omogućava da studenti na jedan lagodan način
ti studenti mogu da pristupe svojim sobama i da na taj način ostvare svoje neke potrebe u smislu školovanja. Takođe, u svim paviljonima se nalazi online mogućnost pristupa internetu, koji je ovo vreme bio vrlo bitan zbog učenja na daljinu. Takođe, u okviru četvrtog paviljona renoviran je komercijalni restoran Di Trevi, od pre par dana počeo da radi, tako da smo eto dobili jednu, da kažem, za grad interesantnu ugostiteljsku, kulturnu i svaku drugu ponudu, na kraju krajeva i turističku, što je nesvakidašnje kada su institucije ovakvog tipa u pitanju, tako da mislim da je to još jedan dodatak na čitavu ovu priču koju mi radimo kao neku redovnu obavezu, a to je ishrana i smeštaj studenata. Uvek nešto nedostaje, ali je suština da smo mi sad, što se tiče tih strateških projekata, odradili u zadnjih deseta godina vrlo kvalitetne stvari i sada se bavimo nekim tekućim održavanjem i dolaze na red oni paviljoni koji su prvobitno renovirani da se određene stvari u njima poboljšaju, mada da suštinski gledano mi smo sad u jednoj fazi da svoje neke usluge pokušavamo da dignemo još na viši nivo, a što se tiče hardvera, to je da sada sve onako kako treba. Prvi utisak koji svaki student koji dođe u grad Kragujevac ovde stiče jeste utisak koji on ostvari na univerzitetu, odnosno na svom matičnom fakultetu i u domu u kome se mi sada nalazimo. Dakle, za nas kao grad je jako važno i jako bitno kakvi su uslovi za život i rad ovde, jer oni zaista ovde žive i rade u godinama svojih studija. Imali smo priliku da se uverimo još jednom u kvalitet usluge koje ovaj dom ovde pruža. Ja zaista želim da se zahvalim i menadžmentu, rukovodstvu ovog doma, dakle i svim zaposlenima, za sve ono što rade godinama unazad i za ono što će raditi u godinama koje dolaze. Jako nam je važno i bitno, i to je akcenat možda ove današnje posete, jeste da u ovom domu, u onom delu koji se odnosi na pandemiju sa kojom se svi suočavamo, zaista nije bilo nikakvih iskakanja i situacija je sve vreme bila pod kontrolom, pogotovo ako uzmemo u obzir činjenicu da ovo zaista može da bude, hvala Bogu, nije potencijalno veliko žarište. Dakle, mi kao grad ćemo nastaviti da se ponosimo i onim što kao univerzitetski centar pružamo i onim što pruža ovaj naš dom i trudit ćemo se da u skladu sa svojim nadležnostima pomažemo i njegov dalji razvoj i eventualno proširenje. Studenti su tekuću akademsku godinu započeli u komfornim sobama i prostorima za učenje obezbeđenim na svakom spratu. Stanari su zadovoljni smeštajem, ali i ishranom u studentskoj menzi. Nisam u domu, ali hranim se ovde, tako da hrana je odlična. Živim u domu, zadovoljna sam. Ishrana? Da, zadovoljna sam se iskreno. Ja sam petogodišnji korisnik studentske menze i zaista je sve pohvalno, uvek su obroci prilagođeni, puni žitarica, uvek imamo proteinsku ishranu i zaista sam zadovoljan. Novoizgrađeni paviljon poseduje lift i sobe prilagođene studentima sa invaliditetom. Izgradnjom objekta sa 68 soba i poslednji milimetar slobodnog prostora u kompleksu studentskog centra je ispunjen.